Pozdrav svima ljudi koji su na Play igrat ćemo mini igri na Mineplexu. Samo da pustimo muziku i ništa da pričam da znate, ja ništa ne. I ajde da počnemo. Evo nas sve pauze.
I ljudi, to je sve za ovu epizodu, samo što je lagovalo. Baš mi žao i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!